Oh, ai mama, ja ne umem ni igram bez čita, mama. I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Danas jurimo čitere. Jedna od mojih najomiljenijih stvari jeste i taj Overwatch, baš zbog toga što ćemo da banujemo neke ljude koji su mislili da mogu da prođu nekažnjeno, zar ne? Da mogu da čituju, da misle da se prave pametni, kao grade svoje ego ili kako već to ide, ne znam. Tako da, danas se trudimo da ih banujemo što je više moguće, naravno čim vidimo spin botovi tako to, odmah ćemo to da sklonimo, nećemo gledati previše jer uopšte ne želimo kad već znamo da čujete da gubimo vreme, zar ne? Vi ukoliko ste novi, obavezno bacite subscribe, uključite zvonce da ostanete u toku sa svim klipovima koje objavljujem i naravno društvene mreže su u opisu klipa kao i trovu ukoliko želite da zapratite, ja neću previše da otužujem, idemo braćo moja direktno u klip da vidimo koliko čitera danas banujemo. E pa braćo, da vidimo na šta ćemo sve naleteti danas, zar ne? Tako da krenut ćemo odmah Overwatch Download Evidence da vidimo koji je prvi baja i da li je čitovo ili ne. Do sada mislim da nismo imali ni jednog lika koji nije čitovo na Overwatchu, ali kad se ne zna, možda se sad pojavi brate neki. Ja bih volio iskreno da vidim, ali šanse za to su veoma male. E, brate moji, ovo sam i očekivao da vidim, tako da znate već kako ide kod nas, ovo nećemo da gledamo, ali drago mi je iskreno da sam video ovako nešto odmah na početku. Doduše, banovat ćemo ovo džubre sa CSGO, nadamo se da se više nikad neće vratiti, gledajte ga, on nema ni ruke ni da hoda. Tako da, nebitno, nećemo da gubimo vreme na ovo, idemo odmah na sljedeći. E, pa da vidimo, ovde, aim assistance, evident, vision assistance, evident, other, evident, briefing, na sve evident. Bam! Ćao brate moj, nadam se da ćeš uživati u veoma dugom banu, džubre jedno. E pa okej, da vidimo šta će drugi da kaže, ja se iskreno nadam da opet neće da bude neki vrtlog, ali nikad se ne zna, nikad se ne zna, možda bude, možda ne, ja se nadam da neće biti. Ali, čim se ovo skine, mi idemo direktno u evidence da banujemo ili možda ne sljedećeg optuženog. Da vidimo šta kaže ovaj brat. Aspect 918 ima samo, ali kupio je, ok, šta god ovo bilo, ne znam šta je pokušao ovdje. Da vidimo šta će ovdje da radi, malo gori. Brate moj, brate moj, pazi, pec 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 pec. Op, vidio je jednog lika ovdje, ništa sumnjivo. Budemo realni. A, ovdje gleda stairs. Ko bi rekao čuda da se dese? Brate moj, zar je moguće? Znači, jeste vidjeli koliko nema ruke, brate, bez ovog, brate? Jeste vidjeli, braćo, koliko nema ruke? Da je instant upalio, brate. Jahali su ga, znači je jašu ga 8-2. Video je, aj mama, ja ne umem ni igram bez čita, mama, šta da radim? Ali mama, svi me jašu u kanteru, retardiran sam plus za igrice. Sad ćeš da dobiješ jednu bančugu, dobit ćeš bančugu tako veliku da prestane. Idiote. Neću da vam oduzimam vremena ovog debila. Idemo na sljedećeg. E pa da vidimo ovdje, kaže evident beyond a reasonable doubt. Evident beyond a reasonable doubt. Evident. Evident. Smit. I ode još jedan brat. Ćao, vidimo se, ne vratio se nikad. Ok braću, idemo na lika broj 3. S obzirom da su prva dva bila poprilično brza, nadam se da ovaj treći neće da bude toliko brz, čisto da imamo neki content, znate. Ali dobro, ako ništa drugo, barem banujemo čitere. To mi uvek stavi osmeh na lice, iskreno. I naravno, kao što vidimo, ništa se nije promenilo. Ja ne mogu da verujem, brate. Šta je ovo?
od 3 Overwatch case-a koje smo imali 3 spin botera, brate. Dokle? Dokle više, brate? Znači, moram samo da vidim neki frag, brate. Znači, ne mogu ni da vidim ni jedan frag, brate. Puh, jebeni debili, brate. Džubrat! Ha! Džubrat! Ah, kao i prethodni, evident. Evident. Submit. Prosto jednostavno, čao, vidimo se. Nadamo se nikad. Idemo dalje. Suspect broj 4, da vidimo šta će da kaže. Ja se iskreno nadam da neće da bude još jedan spin botter, ali s obzirom kako su bila prethodna 3, braćo, ne zna se. Ali brate moj! Alo! Koji problem ima igrica ova, brate? vidi ga, brate. vidi, kako sam dobra. Jebeni idioti, brate. Znači, haos, šta sam sve video danas, brate. 4 do sad case-a, 4 spin botera, brate. Neverovatno. Toliko sam ga brzo banovo, brate, da sam zaboravio da stavim. A nema veze, znate da sam ga banovo, svakako idemo, brate, na posljednji za danas, 5. ajde, jer ove 4 su bila neverovatno glupa. Bukvalno ništa vidjeli nismo, tako da idemo na 5. pa da vidimo, i ako on bude spin botter, onda stvarno ne zna. Okej, braćo, idemo na posljednji za danas da vidimo. Da li se nešto promenilo kod 5, pošto prva 4 očigledno, kao da smo gledali jedan te isti demo, ali idemo na posljednjeg. 5 sreća, braćo, 5 sreća. Da vidimo šta će da kaže suspect. Definitivno ima bunny hop skriptu. To potvrđujem 1000%, ima 0 FPS-a, mislim. Ali da vidimo, sad stoji u mestu, ništa se ne dešava. Lik ima 0 FPS-a, gledajte kako mu loše radi igrice, brate. Op, bau! Koliko je brzo pukao ovim diglom, nije se ni videlo, brate, kako je dobar da suspect, znači ja ne mogu da verujem. 5 neverovatnih čiterčina, brate mili, gledajte ovo. Znaš, ovaj demo ovako čudan, brate, kao da gledam demo iz 1.6. Fak. Ali, šta da vam kažem, braćo, hteo sam kontent, stvarno sam hteo, ali ovo je neverovatno. Stvarno neverovatno šta gledamo, tako da neću da vam gubim vreme. Znate da je cheater, ja znam da je cheater, tako da ćemo ga banovati odmah. Banovali smo barem 5 cheatera danas, ako ništa drugo, uradili smo dobar posao, ali šta je tu, brate, šta je tu? Evident beyond a reasonable doubt, evident. Ćao, brate moji, i rešili smo ga se tek tako. Veoma lako, veoma prosto, ali dobro, barem smo uspjeli da ga sklonimo s kantera na neko vreme, barem se nadam da je tako. Vi znate već kako ide, nadam se da ste uživali u klipu, ako jeste, obavezno bacite taj like, subscribeujte se na kanal, lupite to zvonce, da imate notifikaciju svaki put kad objavim neki novi klip. I znate već kako ide, nastavite da gledate da moje, nastavite da gledate deathmatch i samo nastavite da fragujete.